završi konstrakt. Da, da. Na kojoj tački, ovaj ali Ili šta desio se posle da, ali taču. desio se taj prodor koji nije samo lokalni, već je čak i regionalni Gde i sad šta je tome uzrok ne mogu ni ja tačno da definišem, ali postoji neko zasićenje nečim, postoji prepoznavanje nečega što ima smisla i što je jednostavno i tačno kao takvo. I mi smo to uspeli da prepoznamo, to nije ono progutano, nego je prepoznano i mislim da su svi ljudi zbog toga ono negde zadovoljni. da. Ne. E sad ambicije su druga stvar gde ti sad očekuješ da to polazna tačka za neke ono revoluciju teško, ali možemo biti zadovoljni što imamo ovaj potencijal. Da, tako da ti si... Mo...